Aloha ljudi, John dolaze s vama, ću danas snimati FIFA 15 Ultimate Team, pa ajde da krenemo. Pa hajde da krenemo. Znači ovdje sam ja... Znači ovdje sam... Imamo dva peka da otvorimo. Dva peka. Nije bitno. Znači dva peka imamo da otvorimo. To su dva mini golf peka. Znači hajde da ih otvorimo. I igrat ćemo jednu utakmicu. Kao ne dođe. Kakve gluposti, bože. Bogme. Velike gluposti. I... ajde otvorimo jedan ovaj pek. Jedan ovaj od 7,5. A kako se ništa ne dobije ovim pekovima? Nije mi jasno. Šta ja sad ovdje mogu gledati? Nemam ništa. Kako se ništa ne dobije ovim pekovima? Nije mi jasno. 7,5 hiljada sam sad platio kao neka budala. Da bi brat... evo je, bože, subije majke. A daj nas, te subije sve. To otvaram ovaj pekove, kako mrzim. Ništa, nema veze, znači da pogledate moj tim. To je Benzema. Da samo im damo. Iknjesa. Dobro, Rem je dobar. Fulva njemu treba. Isto. Dobro, on je dobar. Miller i on je loš. Njemu se treba. Ovo ćemo da mijenjamo. Ovo isto, za baleta isto. To je to od mojih fitnessa. Što je sad bilo? Joj, Silver. Ovo moramo da mijenjamo. Izvinite što nisam odavno snima, ali to je, znači imao sam nekih problema privatni, tako da nisam odavno snimam. Ali evo sad, ćemo Diaz ili Fubara. Znam. Eto, to je taj tim. Ali glupo mi je to što su napravili da ovim golf pekovima nije nikad ništa. Iskreno, baš glupo. I što mi je bago kad snimam. A gdje ću ja iz mrtvog da ga dam? Hoću, šta sam ja mislim? Pa nije Remi Messi, aki sunce ti ne igraš ti sa Ronaldom i Messijem i to Team of the Season. Igraš sa Remi. Jaha, gledaj djeca, šutno, ne mogu da vežem. I šta 0-0. Evo ga Remi. Baci Benzema, tako je Benzema, kako znaš da uleti? Da li ti mene zezaš, evo bila stativa. Dobro je žuti, ja rekao crveni. Samo da nije crveni, ako mi Benzema dobije crveni, onda jedno. Ajde Remi, trči, trči, Remi, trči, trči, dam. Trči, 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 dam. Trči, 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 Remić, dam. Trči, da, trči, da, trči, Remić.
lob, nije mi jasno. Gledajte ovo. I niko nije bio lob, joj, baše. Daj, nemoj... Daj, dobaci tu loptu više. Okej, dobro. A smiri tu loptu. Ška mi ovako dobaci sine igraču koji je ispred. Nemoj dobacivati njemu, ja, da mi dobacuješ kod 16 terca. Serbijan kad je snimao Limun Challenge. Čim priđe 16 terca, ono mi polazi voda. Ako pratite Serbijana, pišite dole u komentar. Da li su njegovi klipovi moćni ili su loši. Naravno, ja neću pričam, ali po meni on odličan youtuber i ja ga obožavam. Savriči hvali. Idi u klinac. Bravo Benzema, ti si moj fudbaler. Ti si moja fudbalerčina, pri. Poluvreme. 45 minuta. Da imamo koja je... Pa moja je posesija, ja više imam lopte. Passing 85, blocking corner sam imao 1, shoot on target, pa dobro. Samo da vam nešto ispričam, znači, da, izvinite što nisam snimao FIFA 15 od početka, nisam nešto modao, pa sam sad provalio kako, ali sad sam ja već unapredio tim, a stvarno mi je glupo da kako se zove, da počinjem iz početka, tako da izvinite. Nadam se da neće praviti nekih problema, mislim šta, znate početak svi FIFA 15, dobijete neki šljio tim, pa kupujete, znate sve, celu foru igrice, sigurno ste nekoga gledali, KSI ili W2S ili ne znam sad ja koga, Serbijana ili tako nekoga, da vidimo da li ovo može biti gol. Joj, gdje prođe? Koji su ovo antracine? Baci ovo. Imam u timu nekog Zubara. Evo ga, Zubar je odbranio šansu za gol, tako da mu svaka čast. On je silver igrač, ali okej je. Još sam i onaj, vidjeli ste u timu Kongre, on je dobio crveni, na tako glup, mislim kao faul, a kad je meni, mislim kad na meni naprave tako nešto, čak ne daju, nije ni faul, kao, kamoli da je neki karton ili tako nešto. Longo Hušbar, pa neki Kong, to je mali telefon s tim. 4 igrača su ovdje i tako je moj zid brani. Nemo mu tu dobacivati. I da, znači to, zašto nisam šutirao i šta još, hoću da kažem, šta sam još nešto htio da kažem, Clash of Clans nisam snimao, tako da će on uskoro biti, ili ocjenjivanje baza, ili tako. To, Benzema daje drugi gol. Ocjenjivanje baza, ili neki napad, ili... Pa evo, sad nam je War, pa mogu da snimam War napad, pa da vam kažem šta sam sve nabuđio do sad. I tako, pa će biti to epizoda. Još jednom hvala vam na svim subovima i to je to, Benzema daje treći gol. Na 30 subova, čim ja počnem da pričam, Benzema daje gol.
30 subova i tako, znači izvinite što nisam pre snimio klip, ali dobro, ja nisam toliko baš dugo, ali opet izvinite koliko, na primjer, neki youtuber što ga ja pratim nije izbacivo klip, ne znam od kad, svaki dan kad uđem on nije izbacio klip, može jedno 15 dana, pa tako da ni... Strahinje dogodošli, ne sad je tek izbacio klip i Clash of Serbia, on